to si. E, znate da kažu da postoji jedan u ne znam koliko miliona. Ovaj čovjek je jedan u 10 miliona. Uspio je da pobedi smrt. Zove se Milan Mitić, iz Požarevca je. 2010. godine, posle suludo brze vožnje motorom u alkoholisanom stanju, završio je u komi. Imao je više preloma lobanje, otkazala su mu pluća, dobio je i sepsu. Posle 40 dana probudio se sa 40 kg manje i tada je krenula prava bitka za oporavak. On danas na YouTube-u, pričamo o svojoj umalo kobnoj nesreći, upozorava na posljedice pijanstva i brze vožnje na motoru. I upravo je Milan Mitić ovog jutra gost našeg programa. Sa nam u studiju je i Vladimir Jeftić, on je predsjednik Asocijacije za bezbednost motociklista. Detoks. Drago mi je. Hvala puno. Dobrodošao, kako si, što radiš? Hvala vama. Poštovanje. Kada se pročita vaša, Milane, priča, onda kažu lekari, barem tako piše, da je to jedan od tih 10 miliona. Dakle, 170 na sat, dosta alkohola, niste imali kacigu, glavom se polomili tri drvene grede koje su držale nastrešnicu. Ajde nam ispričajte, to je bio dan, noć? Drugar i ja smo izašli u grad, pili dosta alkohola i u tom lokalu gde smo bili taj poslednji, ja napravim problem sa jednim radnikom lokala i drugar koji nije želeo da bude problema, pozvao me da ga odvezem, da u fazonu idemo. I ja rešim da ga odvezem i da se vratim u taj isti lokal. Ni slutio nisam da neću uspeti da se vratim. Da li tebi pada na pamet, malo sam popio, noć je, nisam prosto u situaciji da vozim, ili čovjek kad je pod dejstvom alkohola ne razmišlja o tome, nego seda i vozi, daje gas i nema osjećaj koliko brzo ide? Bio sam revoltiran, šalim se, da. U situaciji problem je bio i on želi da ide i sve. A uvek tu ima opravdanja zašto ste napravili... Da. Nema, ne. Pa ne, pokušavam sami sebi kaže, da opravdamo neku našu odluku, ali ste u pravu da nema opravdanja. Zašto smo vas zvali? Dakle, to svoje kobno iskustvo, tako da ga nazovemo, delite na YouTube-u, imate svoj kanal i mi smo videli da to gledaju milionski auditorijum. Dakle, ljudi pokušavaju i žele da čuju vašu poruku. Šta je to što ste prvi put pomislili kada ste snimali jedan videoklip za YouTube? Želim nekome da pomognem, želim da pomognem barem jednoj osobi da mu se ne desi ono što se meni desilo. Šta vam je bila ideja? Ja sam zapravo YouTube i počeo da radim baš zbog toga. Snimio sam klip kako sam uspeo da se oporavim i da neko drugi ne bi napravio grešku kao ja. A u komentarima dole piše jedan mladić koji je sada u urgentnom centru, da je imao isti ili sličan problem i kaže da mu tvoj slučaj daje nadu da izdrži i da se oporavi. Pa zato što sam dosta loše prošao u životu i onda svi vide mene u tome nečem. Da možeš sad da vratiš vreme i film. I treba nam prosto poruka za naše gledalce. Shvati ovo kao sada jedan YouTube file. Da. Pa poruka kao poruka da se ne pije dok se upravlja vozilom. Ne samo motorom, nego i kolima. I automobilom, naravno, da se koristi sigurnosna oprema. To će nam sve da reći Vladimir, ali koliko je trajao oporavak? Pa oporavak... Koji je to dan, datum bio 2010? Oporavak
22. august je noć udesa, a oporavak još traje. Osam godina kasnije, jel da? Da. 2,5 godine mi je trebalo dok onaj čuveni moj klip i Agencija za bezbednost, kad se brijam i to. Da. To je 2,5 godine. Vladimire, šta kaže crna statistika? Ko najčešće sede pijan za motor? Da li i danas sa ovog leta smo imali takve situacije? A nažalost, kada govorimo o motociklistima, da, još uvek pričamo o nekoj ugroženoj kategoriji. Negde, mi smo od 2012. godine do ove sezone imamo blizu 400 poginulih vozača motocikla i mopeda u Srbiji. 400? 400. Dakle, pričamo o jednom jako velikom broju. Ovo što Milan priča je jako važno. Dakle, imate neku situaciju pre saobraćajne nezgode, mi u struci se dostavljamo time. Ove godine smo videli preko 30 mrtvih. Dakle, nisu imali sreće koliko je Milan imao u ovoj saobraćajnoj nezgodi. Dakle, suština je koristite odgovarajuću zaštitnu opremu. Edukujte se. Dakle, edukacija je vrlo važna, a potrebno je i sistemski menjati edukaciju i obuku. Vama još uvek obuka u Srbiji za motocikl. Dođete, dobijete nekih 25 dana obuke, sednete i vi ste tempirana bomba. Dakle, a kako to izgleda u svetu? Kako bi to trebalo u svetu, da dakle, morate se kod nas enormno raste broj registrovanih motocikla. I mi smo još uvek, čini mi se, zakočili u nekim 90. godinama. U Evropi godišnje je ginulo negde oko 5000 motociklista. Dakle, to je sada... U celoj Evropi. U celoj Evropi. Dakle, to sada je prepolovljeno. Postoje metode od treninga bezbedne vožnje, edukacije. Moramo krenuti od preškolskog uzrasta. Dakle, mora se sa decom raditi. Pomenuli ste malo pre alkohol. Jedan promil alkohola vam produži vreme reagovanja u najboljem slučaju za jednu sekundu. Dakle, vi u jednoj sekundi pri brzini od 50 km na čas pređete skoro 15 metara. Neverovatno je da naši ljudi još uvek ne shvataju koliko je važno vezivati decu u pojasu. Ja sam pre neki dan bio u jednom od lanaca naših vele prodaje. Prodaju se zujalice za pojas. Pa da li je moguće da mi u 2018... Zujalice? Pa zujalice za pojas. Dakle, stavite parče plastike, stavite u pojas da biste zaobišli policajca, jel te, i neku kaznu. Pa nismo mi ni Tajland, ni Tajvan. Nama godišnje gine negde oko blizu 600 ljudi. Dakle, suština je da moramo zaustaviti u tom delu odliv nestanka naših stanovništva. Sve može da se dogodi, Vladimire, da uveče popiju koju više, dodu neku proslavu. Recite nam sada rečenicu koju ćemo svi da naučimo na pamet i da ponavljamo stalno sami sebi, a i drugima, kako da ubedimo sebe, ne druge, nego prvo sebe, da u takvoj situaciji ne sedamo, ne koristimo vozilo, motor. Pa evo, dovoljno je da se setite ovakve priče. Dovoljno je da svoje dete vežete pozadi. Dovoljno je da svoje dete naučite da se veže pozadi. Pojas pozadi je mnogo bitniji nego pojas napred. Recimo, pri sudaru, pri padu brzine od 50 km na čas na nulu, na vas deluje trenutno 20 gravitacija. Vaše dete prosječno pozadi ima tada 500 kg. I neretko se desi da se prođe i kroz vetrobransko staklo i tako dalje. Mislite na vreme, takođe korišćenje mobilnog telefona za motocikliste. Čak sam video da je i uspostavljena nova bolest, zove se nomofobija, nomobile phone. Dakle, na prvi zvuk poruke vi morate se javiti. Dokazano je da vam treba 3 sekunde da pogledate ko vas je zvao. Pri brzini od 50 km na čas, za 3 sekunde vi ste prešli skoro 45 metara. To može da znači beba na pešačkom prelazu, koja više nije živa. Dakle, suština je da moramo znati ove stvari. Nije negde, nikoga mi ne plašimo ovde. I nije ideja da se niko plaši. Pa dobro, i treba da nas plašite. Ali nije uopšte na ovu temu bolje nas plašite nego da neko izgubi glavu. Ajde da pogledamo društvene mreže šta kažu. Milan Mitić, jedan od 10 miliona koji je pobedio smrt. Bogu hvala što sam živ. Tako bi trebalo naš heroj Milan, jedan u 10 miliona. Bolje izgubiti trenutak u životu nego život u trenutku, to piše na majici. Šta ima još? Pa kaže, nisam ni pomišljao da ću biti zvezda. Naravno.
Sve je krenulo tako što sam snimio video kako bih dao povređenim ljudima volju za životom i da se ne vozi pod dejstvom alkohola. Ovo je daleko otišlo. Zoca vam da kaže čestitam na angažovanosti i trudu da objasniš svima o važnosti voženje u treznom stanju. Pa Snežana kaže bravo Milane, kada bi svi bili kao ti, mnogo bi nam lepše bilo. Kako se zove sam kanal, naziv kanala? Milan Mitić, 1 u 10 miliona. 1 u 10 miliona. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nadam se da smo poslali jasnu poruku našim, znači bez ovoga nigde, gledaocima. Bez kacige nigde, definitivno je. Uvek fali u saobraćajnoj nezgodi. Jedna sekunda, jedan komad opreme i jedan metar. Dakle, trudite se da sve te tri promenjive zadovoljite. Hvala vam, da. Vreme je za vesti.